Kaj? Ovdje. Sja pozadije je, kaže treba da peje. Ne, panika mi panika. Treba da imam to tebe? Da. Danas nam je divan dan. Naše pače. Kupio 51, prosim pokvareno. Jao. Srećan rođendan, ljubavi. Kako si me, znači, gledali ti? Znači, trebite se. Čekaj da poželite, da se vidi da je 51, hoću da ti naplatim tada, znaš? A želju želim... Okej. Eto... Srećan rođendan, Milan. Dobro večer, Makedonci. Drago mi je da sam prvi put u Linden. Ako može jedan aplauz da čujem od vas, bio bi zahvalan. Hvala lepo. Off topic. Ovo smo mi, preslatke, krenule smo za Ohrid, totalno sam zaboravila deo gde treba da snimim sve to, jel? Ovo je... Da. Stavit ću ti filter, ajde, opusti se. I stavljam i sve pika. Suma sumarom, krenule smo za Ohrid, trebalo je juče da krenemo, ali nešto smo život nam je bio iskomplikovan juče. Imali smo i mnogo posla, nešto nismo organizovali na vreme za prevoz i tako. Suma sumarom idemo danas, upravo smo u putu, idemo ka tamo. Imaju neke gužve po putu, gužva, ali sve je pod kontrolom. Van toga, ne znam, pa dugo nisam pričala ništa, niti planiram više bilo šta da vam pričam, jer kako spomenem da imam dečka da sam srećan, tako raskinem. Ovog puta ništa ne pričam, ali lepo mi je, eto reći ću vam da mi je lepo i da uživam. Ja se izvinjam, Eleonora neće budu u kadru, ja se stvarno izvinjam. Eleonora vam je inače zadužena za bombastične naslove koje čitate na Hype Makedoniji. Van toga šta je, evo groblje. I tako, ništa, mi smo u putu, idemo kad tamo. Ja sam spakovala kofera i stvari, sve u nadi da ću zauvijek da ostanem tamo. Suma sumarom, jako sam lepa, mnogo mi sviđa moja kosa, to sam zaboravila da vam kažem. Ofarbala sam se u ljubičastu crvenu, presrećna sam iskreno. Bila sam u fazonu da ću budem tužna jer nisam smeđa. Ja, vidite kako lepa reka. Potok neki, eto, i bageri. To je u suštini to, ajde, pričat ću malo kasnije. I dalje sam pod nekom euforu, imam nešto malo baterije, iskreno to bi potrošila pre na slušanje muzike nego vama da pričam šta radim sa svojim predivnim životom. Tako da da, jako mi je lepo, jako sam srećna i to je najvažnije i to je jedino što treba da znate. Samo da vam javimo da smo mi na šetalište ušli taksijem, zato što sam ja gledala navigaciju i to... Bip, bip. Evo, sad тука може слободно да улетате директ у вода. Onak. Nakon što smo se raspakovali, sele smo u Lihnidos, jedan od boljih restorana u Ohridu, gde smo jele morsku i rečnu hranu i naravno biftek. Umeđu vremenu se desio i onaj incident za koji svi znate, provela sam 5-6 sati u stanici i nakon toga otišla da propratim nastup Seke Aleksić, zato što posao nje pita. Moram priznati da je Ohrid jako, jako lep, međutim, eto, nismo imali vremena za plaže i te neke stvari, to ćemo sljedeći put, ali suma sumarom, Ohrid je stvarno jedan od najlepših gradova u Makedoniji. Brate, zatvori. Interesno mi je da se izgasi muzika i te snima. Nenormalno. Jele, da viš, ne se otvarate. Nema da go zatvaraš. Pa ja тука kažem to včera što mlegovme тука. Ćao dragi, javljam se, ne znam, drugi nam je dan, ja nisam stigla ništa snimim. Radim punom parom, nisam spavala jedno 35 sati. Radim kao konj i mnogo mi je lepo, samo sam malo umorna, ali nema veze. Generalno sam hiperaktivna, tako da ništa nemam protiv bleje. Evo, bleje mi radim. Što se, ne znam generalno što pričam, baš nisam uopšte sklopila ni 4-5 sati sna, ni sat vremena u stvari što pričam. Lukas nam je večeras, idemo na Lukasa
To ne bi propustila za 3 života. Pre Lukasa smo imali 2 snimanja, tako da smo išli do Lihnidosa, tamo smo završili snimanja koje smo imali. U međuvremenu smo se sredile, popile par pića i došao je Gosan Mile Gramatikov po nas. Otišli smo svi zajedno brzom i ludom vožnjom na koncert AC Lukasa, gde smo se stvarno ludo i nezaboravno proveli, što ćete vidjeti u nastavku. Aj, mačika! Nema veze, sutra spavaš ovdje, snijemo sutra sve. Jako sam malo stigla da snimim grad jer sam se ja tokom dana vukla po lekarima, hirurzima, ortopedima i sudovima zbog cijele situacije koje se dogodile i svih povreda koje sam imala, tako da nažalost nisam mogla puno da vas snimim, ali evo možete vidjeti mene kako se vozim do lekara i nazad, vozim do policije i nazad, do suda i nazad i tako. I predveče uveče nastavljamo sa snimanjem, tu smo snimali Ivana i nakon toga sam ja imala kratki sastanak. I ovo nam je bio pretposlednji ili poslednji dan, slagaću vas, gde bukvalno kad nismo umrli. Sva snimanja koja nismo stigli od prvog dana smo uhvatili poslednji dan, imali smo sigurno 4, 5, 6 snimanja. Nakon snimanja sam otišla na set. Niki, ja ću da vam priča ABC. Ajde reci. Ajde. ABC, I nakon toga sam otišla na vožnju glisarom sa prijateljima na jedno sat vremena čisto da izluftiram mozak jer bukvalno nisam imala vremena za to danima zbog cijelog skandala koji mi se dogodio i fizičkog napada koji sam preživjela, tako da to je to. Nakon toga sam otišla na put, otišla sam u obližnji grad na slavu kod porodičnih prijatelja gdje sam provela veče, tamo sam i prespavala. Možete vidjeti malo kako je lepa priroda u tom, i tačnije u okolini tog grada, evo neke reke, neka jezera, pojma nema šta je ovo, ali jako lepo. I sljedećeg jutra sam ustala ranije, opet Niki, ustala ranije i zaputila se nazad za Skoplje, naravno, jer posao ne može da čeka. Uzmemo neki dobar auto i odemo negdje da nikog nema daleko. Lepši si anđeo, najružniji demon, svojim preleporužnim rogovima probadaš oreo. Sa nogama u paklu dok rukama pipaš nebo. Kod tebe sve je uvek bilo crno ili belo. Kokana ti srce jer se tebi tako htelo. Nema veze što je mrtvo kod tebe, to sve jedno. Nisam od onih koji te lažu da vole, na kraju krajeva nije ni bitno. Svakako svako i ode, kad odeš nemoj nikada da se vraćaš. Da izdaju na vreme reći ću ti samo hvala.
Nakon toga, tačnije sljedeći dan, otišla sam kod moje drage Meralu u estetik centar Dalija da sredim lice. Radile smo botoks posle godinu dana, stvarno im top drži botoks, godinu dana nisam morala da se sređujem. I radili smo kolagen booster za obraze, zato što mi je malo, eto da kažemo, tekstura kože ne dopada mi se i sama elastičnost je opala. Također smo topili i filer iz nosa, zato što mi svi pričaju da izgledam kao avatar i vraćamo se na neki prirodni izgled, jel te, to je sad u modi brija. Tako da sijam i blistam, šta da vam kažem. Na sve to sam i usta izvadila, tako da živjela majka priroda. A u sljedećem trenutku već možete da me vidite kako idem po Nikija, zato što je vreme, nismo se vidjeli neki period jer je mama puno radila i ovdje već idem po Gosen Nikolaja. Hajde, kaži. Hajla. Pošalji poljubac. Pošalji poljubac. Bravo, ljubavi. I napomenula bi da smo dobili PR paket od Magične azbuke. Znate svi da Niki mnogo voli da piše slova, brojeve i tako to, da ga samo to i zanima. I baš sam pustila da prođe jedno 20 dana da vidimo kako je on popunio svoje knjige i evo ovdje možete da vidite, znači njemu je bilo prezanimljivo, tako da za svoju dečicu možete naručiti Magičnu azbuku. Na Instagramu imaju raznovrsne sveske i pakete. Rado, cartomante mi indica la muerte, hasta la muerte ma vivrò per sempre. Pa čao drugari, ukratko sam htjela da porazgovaram sa vama na neke goruće teme koje se dešavaju u posljednje vreme. Pre svega voljela bih da objasnim šta se to dogodilo u Ohridu i da stanem na kraj lažnim optužbama, pogotovo od strane one fake televizije koja ne znam kako i dalje postoji. Pre svega, to ne radi se o mom bivšem momku, niti se radi o dečku sa kojim sam ja imala bilo šta emotivno ili fizički ili šta god. Radi se o dečku koji ima 19-20 godina, sa kojim sam se ja posvađala prošle godine u novembru ili decembru, slagaću vas, gde je on meni u toj raspravi spomenuo i dete i tadašnjeg partnera, što mislim da je neumesno, gde sam naravno burno reagovala na to. Mi smo se blokirali, nije ni važno, prošlo je 5-6-7 meseci od tada, koliko već, 8-9 skoro, gde sam ja otišla za Ohrid sa Hype Makedonijom da radimo koncerte i sve što se događalo tih par dana koliko smo bili tamo. Situacija je bila takva da sam u restoranu srela tog dečka, prišla sam mu naravno, on je ustao, pružio mi ruku i pitao me kako ćeš da pružimo ruku. Ja sam rekla pružit ćemo, ali pre toga mislim da treba da porazgovaramo, gdje je on meni rekao da misli da je preterao, da se slaže sa time da je to previše, vamo tamo. Ja sam rekla da mislim da treba da mi se izvini i on je rekao pa ja sam ti se izvinio. Ja sam rekla nisi mi se izvinio, rekao si da smatraš da je to previše. I on mi je rekao izvini, nije trebalo da ti spominjem dete i partnera. Ja sam rekla u redu, hvala, pružili smo jedan drugom ovako ruku i ja sam se vratila za svoj sto. Dečko je ostao da sedi za svojim stolom, Nik je prevesela danas. Ostao je da sedi za svojim stolom gde mu je dolazilo društvo, gde se on smejao, sedao još sat vremena, sve to postoji na video nadzor kamerama. Da je on ostao tu, smejao se i tako dalje. Znači nikomu nije pretio, nikomu nije govorio ružne reči, niko se na njega nije drao. Da, možda ja sam generalno malo odsečna i gruba kada govorim, ali sigurno mu nisam niti pretila, niti bilo šta od toga. Ja stvarno nemam problem s tim da priznam takve stvari, svi znamo moj karakter, tako da stvarno nisam bila u tom fazonu. Gde je prošlo 2-3 sata, mi smo ostali, tačnije ja i Hype ekipa smo ostali u tom restoranu. Imali smo neke posla prosto, gde sam ja otišla da se presvučem, pošto nam je smeštaj bio blizu, jer smo trebali da idemo na koncert nakon toga da snimamo.
Ja sam se vratila, onda je otišla koleginica da se presvuče i u tom momentu dok je koleginica bila u apartmanu, ušao jedan čovek, vidno u alkoholisanom stanju, neprisebnom, oči su mu bila onako iskolačene, bio je preznojav, žute beonjače, popucali kapilar, baš izgledao strašno, iskreno. Prišao je za naš sto, upoznao se sa mnom i sa još dvoje ljudi koji su sedeli sa mnom. Jesi ti Tara? Rekao, jes, ali vi ko je? Mislim, sad ne želim stvarno da karikiram, niti da imitiram čoveka. Viko, jesi ti Tara Simov? Rekao, jesam. Šta vam treba? Slušaj me ti K1. Ja sam rekla prvo što se tiče rečnika da se ogradim, da ja sa vama tako neću razgovarati, to meni ne priliči prosto. Možete sednite i kažete šta je problem, ovo dranje, psovanje, rekao da me batalite odmah s tim. Ne, slušaj me ti, ja ću tebe znači vi ne znate koje su to pretnje bile u pitanju i pritom ceo restoran gledao nas, prvi dan sam tu, nikog ne znam u tom gradu i isključivo sam sa koleginicom i sa još 2 poslovna saradnika koje sam upoznala tog dana, znači ja stvarno ne mogu da garantujem da će mene neko tu telom i dušom braniti od nepoznatih ljudi koji me napadaju. Gde sam ja rekla, možete da kažete čemu je problem, on je rekao ti si pretila mom sinu da će neko da ga, šta već, opšti s njim, prinudno, ne znam kako to da kažem, a da ne moram da bipujem. Suma sumarom ja sam rekla da to nije istina, da to ja nisam izjavila, niti izgovorila, niti pomislila i da ukoliko dođe do toga da on mene udari, da ću ja njemu sigurno fizički vratiti. Da ja nisam neko ko će da plače, da legne na pod i jao bože moj, ubi me sad. Što se naravno i dogodilo sledeće. On je mene ovako uhvatio za kosu, kad sam mu ja rekla da ću mu vratiti. Uhvatio me za kosu, bacio me ovako na pod, gde sam ja istegla sve mišiće na kičmi. Ti odmaraš. Chill Pippin. Gde sam istegla sve tu što je iza, kako me povukao, ja sam pala ovako dole na pod, preko mene su padale stolice, flaše, čaše, tanjiri, sve što je bilo na stolu. I u tom trenutku ja sam odmahivala ovako rukama, sad šta se tu dogodilo, da sam i njega povredila ili šta već on tvrdi da sam ja uradila. U svakom slučaju, ja sam to sve na sudu rekla, tu sam pozvala policiju, njega su priveli, mene su lepo odveli. Davala sam izjavu 5,5 sati u policiji. Policija je bila poluprijatna, ne mogu da kažem da su bili baš divni, bili su okej prema meni, međutim, bila je situacija gde su oni meni u 11:30 uveče saopštili kako će oni meni da zadržu dokumente i da me zadržu u pritvoru. Ja sam rekla kao prvo, vi mene ne možete da zadržati ni po jednom osnovu. Drugo, ja advokata nisam tražila iz razloga što nisam kriva. Jasno sam rekla da ne želim advokata ili bilo koga, zato što smatram da nisam kriva, ja sam se samo branila. Ovako rukama, sada sam i njega ogrebala, udar, boli me dupe šta sam uradila. U tom trenutku sam se ja borila za sebe i za svoje telo, u momentu gde sam žensko od 40 kg i imam dete od 2 godine. Mislim, stvarno, ja ne znam, evo, svi roditelji ovog sveta mogu da se slože sa mnom da svoju decu vaspitavaju, da se brane. Znači, ja svoje dete isto ću vaspitavati da se brani. Mene je ulica, nažalost, ne roditelji vaspitali da se branim. I otac mi je to jednom prilikom kad sam imala 6 ili 7 godina rekao ako me neko dira da mu vratim. Tako da, to je to što se tiče toga. Gde je nastao ceo to, ja sam krenula da mislim da pravim skandal. Ja sam krenula da plačem i rekla sam da meni stvarno ne pada na pamet da ostajem u pritvoru zbog toga što sam pokušala sebe da odbranim, nisam se ni odbranila. Tako da, summa summarum, priča se završila tako što su mi vratili jedan od dokumenta, jedan su mi zadržali i pustili su me. Naravno, pustili su i njega, što mi je fascinantno. Sutradan ujutru je izašla vest kako SVR Ohrid, to vam je kao zvaničan website policije iz Ohrida, je izašla vest kako je žena od 25 godina srpskog državljanstva napala muškarca od 50 godina nožem. Sad, da li ima drugare u policiji, da li ima drugare u sudu, ja stvarno ne znam šta je i kako je, ali mislim da je jako nepravedno od strane zvaničnog portala policije i uprave u Makedoniji za jedan grad da objavljuje takve notorne laži. Pritom, policiju sam pozvala ja, znači ja sam pozvala policiju i rekla da sam napadnuta, tako da samim time to bi trebalo da je vest, ali nema veze. To su preuzeli makedonski mediji, s makedonskih medija su preuzeli srpski i tu je naravno krenula cela hajka. Ne znam ko, mislim da je i više nego jasno na koga se najviše misli da je kriv za te stvari, ali izašla je vest da sam ja napala nožem oca svog bivšeg dečka. Znači, notorna laž, da se razumemo. Sve sudske mere koje su potrebne će biti sprovedene, krivičnu prijavu sam podnela, sve sam podnela protiv ovog čoveka. Ja se stvarno nadam da će, eto, bar ako Ustav država Makedonije, zakon Makedonije i tako dalje, nije na moje strani, ženskoj strani i strani državljanina druge države, znači stranci i turiste, pritom koji radi ovdje uredno zaposlen i sve ostalo, kad već nisu imali
živaca, razumijevanja i svega ostalog za mene tog dana. Nadam se da će imati na sudu. I ovim putem bih naravno pozdravila sudije iz Ohrida, oni su stvarno bili divni, puni razumijevanja. Platila sam kaznu od 50 € za narušavanje javnog reda i mira, jer sam vikala, drala se šta već i mlatila rukama, to košta 50 € da znate. A u slučaju, na primjer, da se pravite mrtvi, legnete i kao, nećete platiti ništa. Tako da ja vas savjetujem da se uvek odbranite. Naravno, policija je tu da nas zaštiti, ali u situaciji gdje policija nije tu, morate odbraniti svoje telo, sebe i tako dalje. Tako da, to im je moj savjet od srca, tako vaspitavajte i svoju decu. Ako mislite da sam neki loš primer, blokirajte me, prijavite me ili šta god. I to je u suštini to što se tiče te priče. A sad bih voljela da dodam još jedan deo, a to je da što se tiče mojih povreda, ja imam nagnjačenje 2 rebra, imam hematome preko cijelih rebara i preko cijele leve noge, ugruvana sam za sve pare, ne mogu da okrenem vrat na desno, samo na levo, tako da pošto vratno kad me čupao za kosu mi je istego neki mišić, ne znate ni ja šta, Niki Piki u pozadini ordinira. I to je to u suštini, ne znam šta bih još mogla da dodam na tu temu. Van toga, bili smo u Ohridu par dana, ja sam se naravno ponašala kao da se ništa nije desilo, zato što mnogo volim svoj posao i generalno mnogo volim da radim. I naravno posao i mentalno angažovanje vam je svakako odlična stvar za, kako se to kaže, za umirenje glave i da skrenete prosto mislite sa nekih možda loših stvari koje vam se dešavaju. Naravno, 4-5 dana smo nasnimali 1000 intervjua, baš smo puno radili, jezero nisam videla, nisam se ni okupala, ni plažu nisam videla, isključivo smo samo radili. Tako da svakako planiram da naredni vikend ili neki vikend, kada budem bila slobodna, da zapalim na 2 dana sa Nikijem, čisto da vidimo jezero, pošto ga nismo videli. I to je u suštini to. Van toga, vreme u Skoplju kako provodim, Niki je došao, mahom smo kod kuće ili po tržnim centrima, napolju ima 37-38 stepeni svakog dana, opet je onaj neki crveni talas, ja dočekam da i to prođe. Ja sam više jesenji tip i prolećni tip nego letnji i zimski, tako da ja dočekam jesen, kapotiće, begi farmerke, duksiće, kišne dane, kafe na suncu sa vetrom i tako, zubato sunce i tako dalje. Danas idemo na bazen sa mojim drugaricama i sa njihovom decom. Tako da, eto, danas ćemo dan provesti na bazenu. Iako sam ozbiljno veliki protivnik bazena za decu koja ne znaju da plivaju, naterana sam danas da pođem, tako da idem sad odavde da kupim gumu, ove mišiće, pošto je sve to ostalo u Nišu, da mu kupim apsolutno sve moguće skalamerije za održavanje u životu kad su deca i voda u pitanju. Tako da daj, okovratnik ako ima sve živo, ako mogu da nađem, kupit ću. I javljamo vam se sa bazena kako se provodim. Ja se iskreno nadam da će Niki da zaspi i da neće ni vidjeti bazen. Jer ja se stvarno jako plašim visine i vode, pogotovo kad su deca u pitanju. Ja sam imala neke ne baš tako lepe situacije kad su bazeni, pogotovo javni u pitanju. Ovo je sreća poluprivatan bazen hotelski, tako da nadam se da ćemo se bolje provesti nego ja kad sam bila mala. I to je u suštini to. Evo ga Niki Piki, kaže čao. Kaže čao. Ćao. Moram priznati da smo se jako lepo proveli. Niki se brčko prvi put u gumi namenjenoj za to. I evo možete vidjeti video kako se vraćamo ka kući. Tad kad je malo palo sunce, tad smo i krenuli nazad.